li je došla do poljupca između Jelene Ilić-Marinkovići i Uroša Rajačića. Komentara je šarenoliki kada su oni u pitanju na društvenim mrežama. Javnost ne prestaje da bruji o njima i dok jedni komentarišu bravo, super, izgledaju zajedno, drugi ipak komentarišu kako si to tako nešto mogla da uradiš Ivanu, a treći komentarišu da je Ivana istiglo sve ono što je drugim ljudima i navodno radio. Sve u svemu, ovoga puta paparaco Pink televizije uhvatio je u jednom momentu Uroša Rajačića i Jelenu Ilić-Marinković kako su se osamili, a kažu da je došlo i do navodnog poljupca između njih dvoje. Kada se voditeljka Ivana Šopić vratila nakon reklama i saopštila to, oni su se samo slatko nasmijali. Iako nisu puno otkrivali javno, sve uveliko počele da spekuliše da su oni zaista možda u vezi i da to krivo od očiju javnosti kako se ne bi što više informacija znalo. Kažu neki ljudi, komentarišu bar tako po društvenim mrežama, Jelena krije to sve jer čeka Elitu 8 i mnogo je komentara vezano za to. Da li će zaista Jelena Ilić-Marinković ući u reality program Elita 8 sa Uršem? Da li će Ivan ući i to ćemo da ispratimo? Sinoćnja emisija zaista bila jako tenzična, jako napeta, ali se osjećala ta neka hemija između Uroša i Jelene. Da li će ta hemija da se nastavi u reality programu Elita 8 ukoliko budu i ušli, i to ćemo da ispratimo. Sve u svemu, njihov odnos nikoga nije ostavio ravnodušnim, a paparazzo Pink televizije navodno uhvatio ih je i kako se osamljuju, pa onda i kako je došlo do navodnog poljupca između njih dvoje.